Ovo je zbunara od... Meštani Svojbora kažu da su se za vodu snalazili na razne načine. Kupali su se u banji, a vodu za piće su nabavljali u prodavnicama. Za ostale potrebe koristili su vodu iz bunara. Tropske vrućine teško podnose. Pa evo ima višeno heftu, mi vode nemamo ovde. Snalazimo se, eto ja ti pričam, eno iz bunara, eno, to je baš kao da sam slokve zafatila. Štjela sam da turim u bazen da bi mogla da se okupaju deca i nešto, nema, ne može. Eto tako, s tom vodom živimo, evo vidiš sama. Evo, došlo je dijete sinoj radu, kod krojača, kod svega, mora da se opere, mora da je ono nešto vidiš. Ono, nema gdje da se istušira. Pa ovi ovdje su već bili nešto dole razgovarali, oni kao stalno, te isključeno, te ne radi, ne znam, pumpa, te imamo neke kvarovi, to sve tako, a mi u stvari vode nemamo. Pa snalazimo se tu od ovog komšije, uzimamo iz bunara i punimo ovako ove balone tu. Eto, tako se snalazimo. Nosimo vodu i tako. A kupujemo ono za piće odmensko. Zbog specifičnosti kvar na pumpi nije otklonjen 7 dana. Nadležni u vodovodu kažu da rade na sanaciji da će meštani Svojbora dobiti ubrzo vodu. S obzirom na specifičnost materijala, na specifičnost pumpi, materijal se obezbeđuje direktno iz fabrike, iz uvoza. Ta procedura, nažalost, traje malo duže jer i sama fabrika taj deo nema na lageru, nego mora da se proizvede. Ono što smo mi preduzeli preko ovoga, znači nabavku smo poručili i to će doći najbrže što bude moglo. Ne mogu vam sad reći tačno za koliko dana, ali sigurno će to potrajati još jedno 10 dana. Preduzeli smo druge mere da pronađemo negde u Srbiji kod drugih vodovoda preko našeg dobavljača za pumpe, da pokušamo da pronađemo ovaj rezervni deo. Neke korake smo, kažem, preduzeli, ne mogu sada u ovom momentu da vam kažem da li će to biti obezbeđeno. Restrikcije vode su i dalje na snazi, najugroženija su naselja u trećoj visinskoj zoni.